Pozdrav, u današnjem videu jedna jako česta biljka na našim prostorima, a to je ljubičica. Ima je svugde po šumama, po livadama, česta je u šumama, znači cvet je karakteristično ljubičaste boje, u sredini ima belkaste resice, pri dnu je belkast, sa list izgleda ovako kao srce. Znači, list je kao srce, izgleda baš ovako, ima ove rebraste resice po sebi. Znači, evo je i spoljna strana lista. Malo je tamnija od gornje. Malo fokus zeza, ali nema veze. Znači, ljubičica je bogata vitaminima C. Listovi se koriste za jelo, znači mogu se jesti listovi. Preporučljivo je da se stavljaju u supe, u čorbe, može i u variva. Može se jesti u neograničenim količinama. Cvetovi se upotrebljavaju za spremanje prirodnih parfema i mirisa, a mogu se koristiti i za čaj i listovi i cvetovi, i karakteristično je da se čaj od ove biljke, to jest čaj od ljubičice, se koristi za zapušenje gornjih disajnih puteva, znači sinusa i tog gornjeg dijela disajnih puteva. Jako je lekovita biljka, jestiva, svi znaju za ljubičicu, ali malo ljudi zna da može da se koristi ekstra u ishrani. Listovi se mogu jesti i sirovi. Tako da, to je ljubičica.